Naime, polako ulazimo u sezonu 2018-2019. Mi smo se ovaj pripremali još i pre odmora i od maja mesta krećemo sa nekim pripremama koje se i ne vide, tako da smo sa našim radom krenuli intenzivno od 3. septembra. Evo, možete da vidite, mi se trenutno nalazimo na samoj sceni, gde smo i počeli sa radom na predstavama. I ono što mogu ovog trenutka da kažem, a to je da smo u ovoj sezoni, bar do kraja godine, planirali da radimo dve premijere. Jedna je Mi čekamo bebu, pod tekstom Stevana Koprivice, a u režiji našeg dragog prijatelja Miloša Jagovića, koji, evo, posle duže vremena ponovo je kod nas u Pirotu. I druga predstava će biti Ludilo u dvoje, Eneže Ioneskuja, a u režiji Davida Alića, našeg mladog reditelja iz Pirota. Vi znate da smo mi i kadrovski i materijalno dosta onako oskudni, međutim, čini mi se da u Pirotskom pozorištu što nas više gaze, mi se nekako trudimo, ne da se mi dokazujemo nekome, nego ovo lište i zbog nas. I jedna je poruka da je pozorište neuništivo. Ovo kad kažem, evo, ne znam po koji put, mi smo stvarno na jedno, ne jedno, nego najmanje pozorište u Srbiji, i ono što je dramatično, ne znam više koji izraz da kažem, a da nekoga ne bi uvredili, a to je da smo ostali na 12 zaposlenih, što je neprimereno u bilo koju instituciju, a kamoli u instituciju koja se zove Narodno pozorište Pirot, sa skoro 75 godina postojanja, i nikada bar ovakva situacija nije bila u ovih zadnjih 30-40 godina. No, bez obzira na sve to, mi smo odlučili da krenemo sa radom, dobijemo se na razne načine, tako da mislim da ćemo ovo što smo planirali do kraja godine da i uradimo. Ove dve premijere koje sam najavio, najvjerojatno će biti urađene do kraja oktobra, tako da ćete imati priliku da vidite i ove dve lepe predstave. Mi se radujemo u ovom radu, za sada to ide svojim tokom pozorišnim, ništa nas još uvijek ne ometa sem kadrova, i atmosfera je odlična što se tiče samog pozorišta. Tu nas još čekaju i par gostovanja koje imamo po pozivu. Očekujemo i poziv za učešće na festivalu Mali Joakim, a onda iza toga po pozivu idemo u Beograd i to će biti negde do novembra, a tu početkom novembra ili krajem oktobra, tačnije od 29. 30. 31. oktobra, 1. i 2. novembra, ponovo naša revija Mali Formi. Vrlo smo se ozbiljno pripremali oko te revije, tako da smo polako isklopili kockice. Još uvek ne znamo tačno ovog trenutka da vam kažem koje će sve predstave biti. Bićete informisani za desetak dana, ali mislim da radimo na tome da to bude za naš grad, za našu publiku koja voli predstave raznovrsnog žanra, tako da ćemo gledati to da nekako poklopimo. Radujemo se i toj reviji. Interesovanje je sada veliko, još nismo ni objavili, a interesovanje je veliko, što znači da smo bili na pravom putu kad smo krenuli sa ovim Malim Formom. Nakon toga, naravno, očekuje nas i novogodišnja predstava i ono što nam ponekad zadaje malo i slatke muke, to je Akademija dana grada, gde dosta uložimo truda i nadam se da ćemo to da završimo onako kako smo planirali.